koliko u samom poslovnom svetu je značila tvoja diploma i tvoje iskustvo sa Harvarda? Pa, neprocenjivo. Mislim, ja ne bih umeo to ni sa čim da uporedim. Mislim da diploma donekle, jer ona možda vas legitimizuje, u smislu završili ste taj i taj fakultet. Mada to u međunarodnom svetu danas mnogo manje znači od onoga što umete da uradite. Meni je više značilo iskustvo, zato što vam da percepciju. Shvatite za početak koliko ne znate, shvatite koliko nije sramota ne znati i shvatite koliko je bitno jako puno raditi da biste bili ozbiljni, da biste bili u stanju da izbacite kvalitet. I to su neke te meritokratske vrednosti koje je mene pogotovo fasciniralo da se tako strogo primenjuju na najbolje institucije na svetu. Da vi shvatite da to nije korelacija, nego da je to direktno uzročno-posledično, da oni jesu najbolja institucija, baš zato što su tako strogo meritokratski organizovani. I iskreno i te najbolje kancelarije sveta isto tako rade. Jako su strogi standardi rada, izuzetno strogi recimo u odnosu na ono što mi imamo na Balkanu pa i u Južnoj Evropi, ali to je najvećim delom i garancija stvarno jako visokog kvaliteta. Ja sam uvek verovao da kad bi kod nas se primenio takav standard rada, da bi to neminovno dovelo do drugačijih rezultata i za sada se ispostavilo i to da je tačno. I mi smo, i ja i kolege, imamo puno kolega koji su sad isto studirali u inostranstvu, dosta njih i radili pa se vratili i to nam je negde bio koncept da smo bili, kako se mi to šalimo, safe haven za repats, jer nije ni našim ljudima uvek lako kad se vrate iz inostranstva u zemlju ili u region da se adaptiraju. Da primenili smo te poslovne metode kod nas i ispostavilo se da ove mlađe generacije takođe odlično reaguju na to, da zapravo jedno pravilo, očito jedan koncept kada je dobar, uspeva gde god da se nalazite na svetu. I sada bih te zamolio, pošto IAC upravo to radi, promoviše najbolje primere gde su naši ljudi odlazili na školovanje, sticali nakon toga radno iskustvo i vratili su u Srbiju i pokrenuli nešto ili radili na nekim promenama. Reci mi, šta ti misliš, koliko je to značajno generalno promovisati takav model na nivou Srbije? Pa sad, ovo će izgledati neskromno, ali ja to moram da kažem da duboko verujem u to. Mislim da je IAC ubedljivo najbitnija obrazovna institucija takvog profila da postoji u Srbiji i šire. Mislim da je rad koji ja lično pratim i upoznat sam s njim već preko 25 godina, je li tako? IAC-a je fantastičan. Mislim, ja nemam ni sa čim to da uporedim, jer iskreno takođe smatram, a znam i upoznat sam kakvo je evropsko obrazovanje, da ne postoji ništa što može da se trenutno poredi sa kvalitetom američkog obrazovnog sistema, a IAC je krovna institucija i most prema tom sistemu iz Srbije. Tako da, apsolutno ni sa čim ne mogu da uporedim i mogu samo da kažem veliko hvala u ime svih nas i svih budućih generacija što IAC postoji i što ima tu misiju koju ima. Bogdane, hvala ti na razgovoru. Hvala tebi.